Pozdrav dragi moji i dobrodošli u današnji video. Kao što vidite, nalazim se u gradu. Išli smo u posljednju nabavku i mogu vam reći da nema nigde ništa više da se kupi. Nema ni maramica, toalet papir, nema ni vlažne maramice, nema sredstva za čišćenje kuće. Ja sam išla da kupim neke stvari, recimo ovaj toplomer za temperaturu nemam. I uzela sam neke čajeve onako od limuna da imamo i uzela sam tablete neke za grlo i tako da imamo kući. I možemo da izlazimo, ali nećemo dugo verovatno, zbog toga sam išla da kupim to sve jer verujem da će sada da ono bude zabrana izlaska i zbog toga sam izašla da kupim u DM šta mi još treba. Međutim, stvarno su regali prazni, nema nigde ništa. U Rosmanu sam išla, nema ni tamo ništa. Sve što sam mogla da zgrabim, ovako ove kozmetičke maramice i to da imam. I uzela sam paste za zube. A kad budem došla kući, pokazat ću vam sve. Katastrofa, stvarno, ne znam šta da vam kažem, užasno. Sve ovako, ljudi su sasvim normalni, ali sad će biti sve više i više njih boli. Dragi moji, vratila sam se kući, bila sam u grad, morala sam da idem da kupim još neke proizvode i šta sam našla, uzela sam, jer u Lidl sve prazno nema, znači ima voće, povrće, konzerve, sve je nestalo, nema makarona, mislim, nema onih nekih konzerva i to, nema za prašak i za kućne potrebe, maramice i tako to, nema ni to, čak nema ni za više prašak. Pa sam otišla još u DM, uzela sam šta sam našla jer stvarno sve prazno i nema gužve, znači otvorene su prodavnice, supermarketi i drogerije, apoteke, pošta i tako za hranu, hrana za životinje. Onda sam otišla u apoteku da kupim neke stvari, to ću vam kasnije pokazati, vidjet ćete šta sam uzela, pa možda nekom eto padne ideja tako isto nešto da kupi. Morala sam neke stvari da kupim da imam u kući, pošto stvarno eto da uzmem sprej za nos i ne znam nija šta. Nema maske, nemam rukavice, imam u stvari ove moje gumene, ali nemamo mi maske uopšte, ja ću neku masku da napravim, jer stvarno mi je glupo kad dođem na kasu, nema nikakvu zaštitu, a u prodavnicama sam vidjela stavljali su stakla, tako da na kasi ona žena i ja nemamo neki kao kontakt, ali bez obzira ja bih voljela da imam masku, da stavim čisto, da sebe zaštitim, ali sama ću ja to nešto napraviti, vidjet ćete, pa to će biti ekstra video. I vidjet ćete šta sam sve uzela, šta je bilo potrebno. Kažem, možda će sad uskoro biti da ne možemo da izađemo nigde, tako zbog toga sam išla da kupim, pa šta bude. Uzela sam tako neke potrebne namirnice što mi još bilo potrebno, ali vidim da uzet ću još ono, krompir i luk, to mogu da uzem, ima kulturčina po 5 kila džak, to mi je dovoljno, da ne idemo stalno, možda posle bude i zatvoreno da ne možemo da izlazimo i onda šta da radim. Ovako mogu da kupim i da izađem i ukoliko bude zabrana. U Bavarskoj, ili mi kažemo, vi kažete Bavarskoj, a kod nas je Bajern, tamo je moja ćerka, ona tamo radi i živi, kaže da je kod nje od jutra ne smiju da izlaze, sam, ne znam, samo ko mora i sa nekim onim ausvajzem. I ja baš kažem, pošto ona više ne radi, da dođemo po nju, jer ne voze ni vozovi, ne voze ni autobusi, da ona dođe kod nas, ali ne može ona da dođe kod nas, pa ne znam šta ćemo sad da radimo, da li da je pokupimo. Vidjet ćemo da li će moj suprug ili moj sin ili bilo ko, ako bude mogao da ode sa autom i da je uzme i da dođe kod nas, neka bude ovdje i neka bude, da ne bude sama u svom stanu, jer zašto da kupuje hranu i sve bez veze, da nema ništa, kad kod nas možda ima sve. Pa ćemo vidjeti šta ćemo da uradimo. Moje unuke su kod snaja, a znači kod snaje i moj sin ne može da ih uzme, jer deca moraju biti, ne smiju da se šetaju tamo vamo.
tako da će ostati kod snaje, a moj sin neće moći da ih vidi i on prestao da radi. Ovo će biti katastrofa velika, znači što se tiče posla, neće biti novca, neće biti posla, znači ovo će biti jedna velika katastrofa za sve nas. Sve firme zatvaraju i ne znam, eto moj muž je recimo privatnik, on kad radi zaradi novac, kad ne radi ne zaradi novac, tako da ne znam šta ćemo. Rekli su da ima u slučaju, za takve slučajeve da može ovaj neki formular da se popuni, da bi mogli da preživimo ova 2, 3, 4 mjeseca ili ne znam, ovo će trajati sigurno godinu dana. Verujte mi da je ovo jako strašno, ja sam, nisam uplašena toliko, ali nisam ni toliko ono da sam ono mrtva hladna, zato što ne znam kako će taj virus da reaguje na mene, ja sam i ovako onako paničar, znači kad meni se digne pritisak, možemo da se slikamo, onda digne mi se pritisak na 250, džabe tablete, džabe ništa mi ne pomaže, znači ne znam šta ću da radim, eto iskreno. Prekiče smo bili kod našeg doktora, prepisali smo lekove za 2 mjeseca i dali su nam i uzeli smo lekove, međutim kažu da neće biti ni tableta jer sve oni to uvoze iz drugih zemalja, iz Kine, Boga pita odakle. Ne znam šta ću raditi, ja za pritisak morat ću da imam. Rekli su da će biti ovdje sve, nemate brige, isto kao i kod vas i sad nema ništa kad vidite, nema jedan običan toaletni papir, ne mogu da kupim, ali dobro, nema veze, ne treba mi, ali mogu da preživim bez toga, ali sve što kažu nije tako baš i kažem, kod vas još nije strašno, verujte mi da je to tek početak. Kod nas je sada danas negdje oko 13.000 bolesnih, 27 mrtvih. Kod nas nema puno mrtvih. Kod nas je sistem ili ovaj, za zdravlje ili kako se to kaže, zdravstveni sistem mnogo dobar i zbog toga su dobro organizovani, zbog toga imamo puno bolnica i stvarno sve će biti ok, svaki grad ima bolnicu, tako da nešto će oni da tu uspiju i zbog toga, zato što dosta toga pozitivno mogu da kažem. Evo ja sam bila sad, kažem, prekjuče kod doktora, uzeli smo lekove, međutim juče nas je doktorka zvala i rekla da ne dolazimo u praksu pošto u njihovu ordinaciju zato što je zatvoreno. Imali su jedan slučaj korona virus, stvar je na medicinska sestra i tako da ne možemo sada više nikod nje da idemo, zatvoreno je. Mi tako da možemo da idemo kod drugog doktora, ali ovdje je to tako da nije to kao sad, ne mogu da idem kod svakog, nego samo u ovoj oblasti ovdje, ali sada, pošto je u ovoj situaciji, su rekli da možemo da imamo bez obzira kod kojeg doktora, tako da ću gledati da upišem ceo onaj list brojeve telefona za svaki slučaj, jer stvarno ne znam šta, kako ću da reagujem, da li ću imati kašelj, da li neću, da li ću imati visoku temperaturu ili neću. Ja sam možda malo i ovako osjetljivija možda od mog supruga. Moj muž uzima dosta tableta što se tiče srca. Njegovo srce nije jako, ima 6 stenda i ja se jako bojim za njega, a za mene manje više ja nemam nikakvih problema. Imam problema sa leđima, ali to opet kad me boli onda nije mi do života. Verujte mi, ne mogu da idem i to. Ja stvarno ne znam šta da radim. Da radim neke vežbe, ne mogu da se pokrenem nekad. Preko dana gledam da se malo raskibam i onda me ne boli, ali uveče kad legnem onda mislim da bi mi otpao onaj, taj donji deo leđa. Ne mogu da ležim, kao da ležim na stenu neku, na kamenje. Ali ujutro kad ustanem ne mogu da idem, verujte mi, 5 koraka i onda polako, polako, polako dok ne dođem u ono motorika, dok ne počne da radi i kasnije to prođe, zaboravim ja to i radim ja normalno preko dana, ali onda uveče što više radim danju i što više sedim i što više ležem, to je gore za mene, zato gledam da se krećem po kući, ja sad ne mogu da izlazim napolje, sad moram da se krećem ovdje, gledat ću da napravimo moju terasu i da sredim i da možemo da sedimo dole. Glavno da imamo internet još, inače da nemamo to, crkli bi svi.
Zvala sam decu danas, zvala sam čerku ovu što radi u bolnici, ona je na odmoru momentalno, od ponedjeljka počinje da radi i rekla mi je da tek onda ima da radi, više nema odmora, uzela je samo sad neki višak odmora što imala. Sin od sutra ne radi, kažem, deca su kod snaje, on sad ne može decu da uzme zato što ne smeju da se šetaju tamo vamo, zato što moja snaja ima još babo i dedu koji su kući i da ne bi sad neko prenao neki virus ili nešto. Šta još ima? Moju čerku u Nürnbergu sam zvala, ona prestala da radi, živi u jedno i posoban stan. Rekla sam, ako budemo mogli nekako da je pokupimo, da je vratimo ovdje, da dođe kod nas, pa nek sedi ovdje. Šta, neće ni raditi više, verovatno, i da dete može da ima. Morat ću nešto da organizujemo, ja i Dijana, da idemo s autom. Ako budemo mogli da uspemo da odemo, ona je nekih 2,5 sata odavde, tako da ne znam, baš mi je žao deteta što je tamo sama sad. Trebali smo to na vreme da mislimo svi, nismo niko mislili. Ona je radila, u stvari još prošle nedelje je rekla da je okej, radi. Međutim, ove nedelje, šta će dete tamo samo? Šta još ima? Kažem, nemamo maske, nemamo ništa. Brišem ruke, perem ruke, već mi popucale sve od pranja, mažem ih, ali šta je znam. Kažem, ovdje to će biti velika katastrofa, ljudi. Oni sad odugovlače to da ne budemo svi odjednom bolesni, jer neće biti mjesto u bolnici. Sad u Berlinu stavljaju šatore, tako da će tamo da otvoriti kao nešto, onako kao da bi mogli neki koji nisu puno bolesni da leže. Inače, oni koji su baš ono, bolesni, oni će u bolnici naravno biti. Ne znam šta da vam kažem. Kažu da svaki organizam drugačije reaguje. Da li će biti, da ćete imati temperaturu ili neće, da ćete imati kašlje ili nećete. Nebitno je. Uglavnom, svako reaguje drugačije. A ja kad sam bolesna, kad imam gripu, tako neko, ja je dobijem, uglavnom leti. I ja mogu da vam kažem, prošle godine na odmoru sam bila u Srbiji, ja sam se gušila koliko me je bolelo ovaj deo i mislila sam da ću se ugušiti koliko mi je bilo, koliko sam kašljala, kao magarac sam kašljala 6 nedelja sigurno. Kažu kad ste bolesni od gripe da ima tu nekih isto nekih koronavirusa, ali nisu tako opasni. Uglavnom, ima neki drugi virusi, ali nisu toliko opasni kao ovaj sad koji je nepoznat. Inače, ja kad kašljem, znači, to vam je 100 dana. Rekli su mi u apoteci da ne uzimam ibuprofen i ibuheksal. Možda se uzme 1, 2 u nedjelju dana, ali ne svaki dan. Možda može da se uzme 3 puta u nedjelju dana. Inače, treba da se izbjegava. Ne znam zašto, kažu da ima neka reakcija sa tim virusom, tako da ja sam do sada uzimala ibuheksal, ibuprofen nisam, ali ibuheksal sam uzimala zato što zbog bolova u leđima, ja neki put ne mogu kažem da spavam, pa onda uzmem to i onda malo mi to opusti. Vodite računa šta uzimate ako slučajno dobijete taj virus, gledajte da to bude nešto onako kao što sam sad ja uzela neki čaj od limuna, neke pastile, bombonice za grlo, možda neke ljute bombone i tako da malo osvežite taj deo. I ja sam uzela onu kremu za mazanje na grudima. Eto, čisto da otvori ove nos, jer ja kad sam bolesna, recimo, meni se zatvori ovaj deo i onda ne mogu da dižem. I eto, to tako neke stvari, vidjet ćete kasnije što sam uzela. I šta bi još rekla, šta je važno, znači, kažem, ovdje je situacija, gledaju da odugovlače, da ne bi bili svi u bolnici, da ne bi svi odjednom bili bolesni i kažu da će vam, ako uspeju za 12-8 nedelja, da to prevaziđemo. Kažu da će biti 10 miliona inficiranih, što uglavnom i verujem, jer se ovo je jako brzo širo, ovo je jedan agresivan virus koji ne znate gdje vas čeka. Da li, meni je čerka rekla, čak i novac može da bude, jer novac je najprljavije što postoji.
što kaže moja čerka, mama, ima i droge i kokaina i šta ljudi rade svašta sa tim, pa da brišemo ruke što se tiče sitnog novca najviše. I šta još da kažem, šta je još bitno, bože, stao mi mozak, pun mi je mozak, ja izgleda da sam baš danas u nekom psihičkom stresu, puna mi je glava od informacija, ne mogu nikako sve da to sortiram, stalno stižu vesti, ovo, ono, gde je zašperovano, gde nije, šta je bitno, tako da malo ću se smiriti. Inače sam loše spavala noćas, ne znam zašto, uglavnom, kad sam ustala ujutro, bili su mi oči toko natečene, užasno, pogotovo ovaj deo ovde, nešto mi je ovde baš natečeno, pojma nemam zašto. Ja inače ovde imam onako izraženo, ali jutros mi je bilo kao da je puno vode. To je sve od sekiracije, verujte mi. I pijte puno tečnosti, to je jako bitno. Znači, ja ću sebi okačiti flašu oko vrata, rekla sam, samo da nije teška, 2 litre. Inače, stvarno bi trebali dosta da pijemo. Ja i ne jedem puno nekako, jedem voće, ali ne jedem ovako hranu, kao moj muž jede sve i svašta, on jede. Dobro, ja sam se ugojila sad u posljednje vrijeme, zato što ne izlazim puno od januara, me bole leđe, ne mogu se pomerim, kako se neću ugojiti. Ali dobro, to će sve proći i nadam se da ću moći malo da trčim, makar ako budem smjela da izađem. I evo, dragi moji, imam 2 velike tašne, pune su. Sad ću pokazati šta sam morala da uzmem i šta je još ostalo i šta je interesantno možda. Pa što, eto, pogledajte, možda nešto i vi tako kupite. Uglavnom, uzela sam u apoteku ove bombone od limuna. To, eto, čisto za grlo da imamo. Ja ću bacati ovdje dole. Moram i ovako onako da sklonim. Zatim sam uzela paracetamol za temperaturu da imam u kući, nemam uopšte. Evo ovo Cevit vruć limun. To su ovako 14 kesica unutra i jako je dobro za grlo, ako nas slučajno zaboli grlo, a isto i dobro je, ima vitamin C. Ovo je iz apoteke kupljeno, mislim da je koštalo skoro 5 euro. Moj suprug je nabavio u Lidl još ove maramice, to su za kozmetiku, neki imamo za svaki slučaj. Zatim sam uzela u apoteci Bepanthen kremu, ovdje piše za kožu koja je crvena i koja možda onako ima svrab, i za neke za kožu koja je malo oštećena, recimo meni zna nekad da bude na kapcima malo onako crveno kad skinem šminku i onda namažem ovo i ono mi super bude. I ovo sam uzela u apoteku i ovo košta skoro 6 euro. Da, uzela sam još vlažne maramice, 25 komada, ovo je iz Rossmana. Zatim sam uzela jednu ovo za zube, za supruga sam uzela još isto 2, jer ja uzela sam njemu 2 ove za zube kladonte, jer posle kaže neće biti. I evo, uzela sam 4 sve zajedno. Šta sam još uzela, to je isto ovaj džumbir i naranča, isto kao čaj. Ovo sam uzela u Rossmanu i ovdje ima 30 kesica i ovo je super isto. Eto, uveče možemo da napravimo i lepo, onako, i za spavanje je dobro i super. To uvijek stvari i imam. Sapuna tečnih nema više nigde, ja sam našla u Rossmanu još ove 2, tako da ću njih ostaviti ovde. One su bile jeftine po 69, inače stvarno sve se prodalo. Još jedna ove kozmetičke maramice. E, ovo sam uzela za moja leđa kad me bole da namažem. Ovo je, kao što vidite, nešto od bora i od ovih šišarki. Ovo je malo onako, kako da kažem, malo me
ublaži mi bol i vitalizira me i pomaže mi malo onako greje i lepo mi ublaži bol u leđima. Tako da sam uzela, imam sad gore još malo, ostalo mi i ovo sam uzela i ovo je skoro bilo 5 euro. Maramica vlažnih nema. Nema uopšte maramica ovako za bebe. Ja sam uzela Pampers ili Pampers. Ima 4 ova pakovanja unutra. Mislim da ima 1, 2, 3, 4. I uzela sam da imamo vlažne maramice uopšte. Pa pošto nema toalet papira, nema ništa. Morala sam nešto da uzmem. Dok bila sam u apoteku, rekla mi da je magnezijum dobar za moje kosti i uopšte za bol u leđima, da treba da pije magnezijum i ovaj kalijum. Ovo su one gotove kesice koje se samo stave u usta i mislim da je ukus naranđe ili nešto. Ima 20 porcija, ne mora svaki dan da se uzima, možda je to 3 puta nedeljno da uzmem, dovoljno mi je. I možda će mi ublažiti te bolove. E sad, ovo sam našla, pošto kod nas nema maske uopšte. Ja ću sebi da napravim jednu masku i ovo sam uzela kao za bebe, ove krpe koje se bacaju od papira. Pa ću videti nešto, ovako su malo deblje. Kao salvete, onako malo više su kvalitetnije od običnih krpa. Pa ću napraviti nešto da mogu da samo kad idem u kupovinu da stavim masku, mene je malo strah. Zatim sam uzela za bebe, u stvari za ovo je za porodilje kad stave, kako se to zove, ne znam, ovo je za Stilleinlagen, znači stavi se u brusalteru kad vam mleko curi, ali ovo sam ja htjela da napravim neku masku. Pa ću da vidim, jer stvarno nemamo maske i to mi je baš nešto potrebno, pa ću možda snimati video. E da, ovo je isto vruć čaj koji se pravi, običan čaj, stavi se ova jedna kesica, ima 10 kesica, ovo je granberry. I to ćemo isto da imamo za čaj, u stvari za da imamo čaj da pijemo. Uzela sam ovako ove maramice za bebe, kozmetičke, pošto nema ni toalet papira, nema ni maramice ove obične Tempos. Uzela sam ovako ovo veliko pakovanje, ima 90 maramica, uzela sam 2 komada. Tako da mi je to, uzela sam još, imam i gore, tako da sam sad mirno, s ovim možemo i oprostiti i dupe da brišemo. I onda sam uzela isto vlažne maramice za bebe, ali sa ovom kutijom, pošto mi je ova kutija dobro ovako, kao mogu da stavim ove maramice unutra velike i da imam, eto, čisto meni tamo u sobi. Eto, to sam uzela i u apoteku i Rossmann i DM. I ovu veliku tašnu sam uzela, baš je lepa. A ja ove tašne, ovo je 1 euro košta, ja ih svugde kupujem i imam ih 1000. Evo, uzela sam još jedan vruć limun i limeta, ovo je čaj, super, tako da imam i to. Zatim sam uzela soli, ovo je morska sol 500 grama, ovo je bilo skoro 99 centa, uopšte nije bilo skupo, tako da sam uzela da imamo za ne znam ja šta. Zatim sam uzela propolis, ovo su pastile za kašalj. U slučaju da imamo neki kašalj i nešto, ovo nije štetno, može da se lepo, da nam možda osveži grlo ili šta ja znam, pojma nemam. Uglavnom, ovo uvek treba da imam u kući i evo, uzela sam propolis. Mislim da je ovo super, stvarno. I ne znam koliko ima, ali ovdje piše kad vas da je dobro za grlo, kad imate onako suvi kašalj i kad vas tera stalno da kašljete, ima 30 ovih bombona za sisanje. Zatim sam uzela sprej za nos, ovo je, piše, od morske vode. Eto, čisto da imam i to, pošto nemam nikakav inače sprej kući i nemam
za nos, kapljice. Zatim sam uzela još jedno ovako anginetan, to su za bol u grlu, isto kad ovo je ukus višnje, ima 24 komada unutra za sisanje, tabletice za grlo, eto čisto i to da imam, pošto stvarno nemam ništa. I ovo je nešto za kašalj, za suvi kašalj. I dobro je za grlo, nema šećera u njima, ima koliko ovdje, 24 tableta. Eto, to sam stvarno morala da uzmem. Uzela sam ovo za ove što lete moljci, ali nemam moljce, ali sam uzela za svaki slučaj, pošto sam vidjela da se sve prodalo što se tiče tih sredstva za čišćenje i vidjela sam da je ovo ostalo, uzela sam da imam. Pošto one vole da idu i na brašno i na ovako na musli i tako te stvari, a ja uvijek to držim u normalno u kuhinji, a bojim se da ne bude sad toplo vrijeme pa da se ne stvaraju neki moljci. To uvijek treba. E da, uzela sam i ovo, ovo je za prehladu, mast kad se namaže po grudima, da možemo bolje da dišemo. Eto, i to nemam recimo, i to je dobro, nema veze, možda moje deci bude trebalo ili otko znam, mama misli na sve. I uzela sam ovaj papir isto za moljce, to možda se stave, ima puno papira unutra, ne znam koliko, ali ovo se stavi po fiokama i svugde i zaštiti mi zaštiti mi tako namirnice u. Ja uvijek ovo držim u fijokama, svugdje imam i tako mi nema moljce. E šta sam uzela još, to je ovaj duš gel koji mi je super miris od palmolive, od ruže i od ove mimoze, baš je super miris, predivan je. Mislim da je košta 1,25 € i još jedan sam uzela. Ovdje piše, ne znam od čega je ovo, vjerojatno neka je jasmin ili tako nešto, vanila, pojma nemam. Ne piše. Piše da je samo limitirajuća, shower gel, ali predivno miriše, ja sam preoduševljena i odmah ću ga staviti u tušu. Šta sam još uzela, to je od Baleje. Ovo je za feniranje kose, znači sprej. To mi isto eto, trebalo i ovdje piše Gegen, šta piše ovdje? Aha, da se kosa, da ne bude onako kao elektricitet. To sa kolagenom. I protiv ovaj. Kad feniram kosu, da mi zaštiti kosu od toplote, eto, to. Zatim sam uzela dva ulja, koja su, eto, sad, uzela sam da imam, da ne idem stalno, za skidanje šminke. To mi je baš potrebno bilo. Znači, za čišćenje nema ništa, uzela sam ovaj Ajax, za prisanje poda i da imam rezervu. I uzela sam i za WC ove, ovako za WC, pošto je ovo skoro nestalo sve, kažu da neće dobijati robu skoro, a ih ako dobije nestane. Tako da sam uzela dva za WC, obavezno da imam, nek stoji, ništa mu neće faliti. Zatim sam uzela od Baleje, ovo je Gold Shima, kao sprej za kosu. Onako da je sjaj i za styling neki. Šta piše još? I daje onako neku kao neki sjaj ili šimer. Piše ovdje. Evo, broj, jačina broj 2. Flecht spray. Ovo je možda i za kikice kad se prave onako spray, pa ne znam, možda. Nemam kikice, ali nema veze. I pokazat ću vam sad ove dve paletice.
moram ovdje. Kupila sam od Catrice dve lepe Disney paletice, pošto su bile, mislim, oko 7 euro. Sad ću da otvorim da vam pokažem. Predivne nijanse. Morala sam da kupim jer ne mogu da živim. Ovo je nova neka limitirajuća edicija, kao što vidite. Nisu neke baš ne znam kakve boje, ali su super. Dobro, koristim više ove brownske, volim i ove sjajne. Da, i ovdje ima imena kako se zovu. Sherry, Jolly, Flirty. Ali eto, uzela sam čisto da, pošto skupljam paletice, i evo, Mickey Mouse i Daisy. Super. Bila je još laka za nokte, ali to nisam uzela. I ovo sam dobila nešto u apoteku. To je neka vaznica. Dobro. To ću sad da sklonim i onda ću da okrenem opet kameru, tako da znate. I evo, dragi moji, ljubim vas puno. Vidimo se uskoro. Ćao.